Dobar dan, dobro nam došli. Među nama smo i danas na novoj i danas brojne važne teme u našoj emisiji. I dalje pričamo o ovom postizbornom labirintu u kome se nalazimo, o mogućnostima da se iz njega izađe. Razgovarat ću u prvom delu emisije sa Radomirom Lazovićem i sa Josipom Juratovićem. Međutim, neće sve biti politika, nemojte da brinete. Ovo su priče dana po našem izboru. Novi požar dokrajčio kineski tržni centar na Novom Beogradu. Ne znam šta da vam kažem. Ja sam pod stresom. To je moj lokal koji gori. Tako da ne znam šta da kažem. Ovo je strašno. Gde je bio vaš lokal tačno? Pravo je ovde. Gore na spratu. Jeste li krenuli na posao sada? Pa jesam, ali šta da radim, gde ću. Gotovo je. Gradski zavod za javno zdravlje upozorava na povećanu zagađenost. Protest ispred kancelarije Rio Tinta u Loznici zbog sve češćih najava da će ovoj kompaniji biti dozvoljena eksploatacija litijuma u Srbiji. Glavna poruka rudnika neće biti. Borit ćemo se svim dozvoljenim sredstvima da rudnika ne bude. Slobodan Ilić iz Stare Pazove tvrdi da je zbog opozicionog delovanja dobio otkaz, a celo preduzeće ugašeno. Stalno sam imao upozorenja da smanjim svoju opozicijnu delatnost, naročito da ne kritikujem toliko Aleksandra Vučića na društvenim mrežama, da ne kritikujem, da smanjim, da ću možda imati posledice po moje radno mesto. Naravno, ja to nisam nikada poslušao. Na talas prijava akušerskog nasilja, institucije i stranke koje se najviše bave propagiranjem porodice i nataliteta ćute. Poenta je da kao društvo otvorimo tu temu, da svako da svoje viđenje i da prosto kroz dijalog u društvu, to je ono što je lek, dođemo do rešenja. U temi dana, zbog čega Svetska zdravstvena organizacija poziva da se svet pripremi za potencijalnu nepoznatu bolest X. O ovoj novoj pesmi i albumu Za među nama govori Emina Jahović. I da krenemo, novi veliki požar u kineskom tržnom centru na Novom Beogradu samo 2,5 godine posle požara u kome je već bio gotovo potpuno uništen. Veliki broj vatrogasaca ovoga jutra borio se sa vatrom. U bloku 70 na Novom Beogradu sada je naš Marko Novičić. I Marko, kaže nam, kakvu se situaciju ti zatekao? Da li je bilo šta ostalo od ovog tržnog centra? I naravno, kakva je situacija sa zagađenjem? Majo, koliko sam ja uspeo da vidim, dakle, sa ove strane je tržni centar nešto manje oštećen, ali sa one druge, koja je do onog glavnog dela Jurija Gagarina, dakle, radnje su u potpunosti uništene u tom delu i, dakle, i dalje je jedan ogroman broj, ja bih rekao sigurno 5-6 vatrogasnih vozila ovde prisutan, s obzirom da je požar još jutros lokalizovan nakon nekoliko sati. I tu je jedan broj radnika koji dalje, rekao bih, čuvaju svoju robu budući da sede pored velikog broja kutija. Jedino su oni prisutni tu u ovim hodnicima, dakle, pripadnici policije, vatrogasaca i jedan broj, uglavnom, kineskih radnika. Dakle, požar je prijavljen jutro su 6:57, nakon čega je odmah krenuo veliki broj vatrogasnih ekipa ovde. Videli smo i gašenje tržnog centra pomoću helikoptera. O tome se kasnije oglasio predsednik Vučić, govoreći da smo vele sila u gašenju požara, zahvaljujući upravo ruskim helikopterima koji su danas, ako ne grešim, prvi put korišćeni u ovu svrhu. I u tom smislu požar jeste lokalizovan za nekoliko sati i radnici su odmah evakuisani, iako su ljudi pokušavali, naravno, da spasu svoje stvari. Dakle, vrlo brzo su svi izvedeni napolje. Bilo je nekoliko detonacija, pretpostavlja se da su to bile plinske boce. Srećom, niko nije niti povređen, niti nastradao. Dakle, neki broj njih uspeo je da u jedan kontejner veliki u koji su skladištili robu prethodnog puta, kada je pre nešto više od 2 godine došlo do takođe požara ovde, kada su tu skladištili robu, dakle, tom prilikom to su isto uradili. I danas u nekom trenutku stigla je upravo ta informacija koju si ti pomenula u vezi sa zagađenjem od Gradskog zavoda za javno zdravlje Beograd, koji su upozorili ljude da ne izlaze napolje i da ne otvaraju prozore, dakle, ukoliko za to nema potrebe. I čuli smo preporuke lekara da bi trebalo nositi maske N95. Šta je uzrok požara, to će tek biti utvrđeno. Bilo raznih nagađanja, da li je to ostavljena grejalica, da li je on krenuo u nekom od restorana. O tome su spekulisali ljudi sa kojima smo mi danas razgovarali, ali definitivno se o tome
vreme već vodi polemika, pa bilo nagađanje o tome šta će ovde nići nakon što bude srušen tržni centar, ali evo šta su nam rekli jedan vlasnik lokala, jedan čovek zaposlen u jednom od lokala i jedan stanar bloka 70. Ja sam pod stresom, to je moj lokal koji gori, tako da ne znam šta da kažem. Ovo je strašno. Gde je bio vaš lokal tačno? Pravo je ovde, gore na spratu. Jeste li krenuli na posao sada? Pa jesam, ali šta da radim, gde ću? Gotovo je. Drugi put u par meseci je sa pitanje da li je ovo sad zaista samo nesreće. Mislim, ne znam, nekako je malo sumnjivo. Mislite da je podmetnut požar? Ne znam, iskreno. Pričao se svašta za prošli put, ali valjda nije. Ali ne uliva poverenje. Nešto je u pitanju. Verovatno struja, nepažnja. Imaju običaj to Kinezi i da. Prolaznici dobacuju da je požar podmetnut. Vi ne mislite tako? Pa, ja mislim isto tako. Isto tako. Mislim da će tu biti priča kao sa Buvljom pijacom. Živete li u ovom delu grada? Jel ste zeli zavrli? Na brdu, inače radim tu baš kod Kineza. Evo, ostat će bez posla, ne veze. Mislim da će isto biti kao i sa Buvljom pijacom. Hvala ti mnogo, Marko, na ovom izveštaju. Vidimo se mi i nešto kasnije. A na sve učestalije najave da bi kompanija Rio Tinto mogla da bude dozvoljena eksploatacija litijuma u Srbiji, organizacija Ne damo Jadar ponovo je organizovala protest ispred kancelarije Rio Tinta u Loznici. I tamo je sada naš Đorđe Mijailović. Đorđe, koje su najvažnije poruke koje su se čule na protestu danas? Majo, pa možemo izdvojiti jednu najvažniju poruku koju su saopštili ekološki aktivisti, a to je da po njihovim stavovima rudnika neće biti. A zbog čega su se oni okupili danas? Pa prethodnih nedelja pa i meseci sve učestalije se moglo čuti od predstavnika vlasti da je negde iskopavanje litijuma propuštena šansa Srbije, da je to naša velika razvojna šansa čitavog Lozničkog regiona, ali i samu najavu predsednika Republike da će nova vlada ponovo odlučivati o tome. I zato su se ekološki aktivisti danas u 14 časova okupili ispred prostorija Rio Save u Loznici. Oni su naime rekli da nakon 4 godine ponovo se nalaze na istom mestu i ponovo su im iste teme. Oni tvrde da nema dovoljno transparentnosti u poslovanju kompanije Rio Sava u Srbiji. Takođe, istakli su da su sa jedne strane svi građani i glasači prevareni, jer pred izbore se govorilo da od rudnika nema ništa, dok nakon izbora je situacija potpuno drugačija. I sad, plan je bio da se okupljeni građani prošetaju od prostorija kompanije Rio Sava do zgrade koju vidite iza mene, tačnije gradske uprave grada Loznice, i kada smo svi mislili da se protest završava, okupljeni aktivisti su spontano ušli u zgradu gradske uprave kako bi razgovarali sa predsednikom privremene uprave Vidojem Petrovićem, dugogodišnjim gradonačelnikom ovog grada. Oni to nisu uspeli, gradonačelnik nije bio na poslu, kako su im saopštili zaposleni, on je trenutno na službenom putu. Aktivisti koji su ušli u zgradu gradske uprave nisu želeli da razgovaraju ni sa kim drugo osim sa njim. Takođe, ponuđeno im je da se organizuje i da se zakaže sastanak sa gradonačelnikom. Međutim, ekološki aktivisti ni to nisu prihvatili nakon što im zaposleni u gradskoj upravi nisu mogli da obećaju da će taj sastanak biti otvoren za medije. I tako se u principu završi. Najavljeno je da će narednih dana razgovarati sa predstavnicima gradske uprave i da traže odgovore šta je to sve prethodnih godina dogovarano sa kompanijom Rio Sava i šta će se dešavati sa projektom Jadar, na koji je, podsjetiću, sama premijerka stavila tačku. Međutim, situacija na terenu je dosta drugačija. Mi smo kontaktirali i kompaniju Rio Sava, pitali smo ih za komentar.
Oni kažu da poštuju pravo svih Lozničana da svoje nezadovoljstvo iskažu protestima. Međutim, današnji protest okarakterisali su kao protest lično protiv njih i najavili da će se protiv laži i neistina, kako su rekli, boriti svim pravnim sredstvima. Mi smo ih pitali i da li postoje neke najave o podnošenju nekih dozvola u narednom periodu i šta za njih predstavlja nastavak projekta Jadar. Međutim, direktno na ta pitanja nismo dobili odgovore, ali su nam saopštili da prema njihovom mišljenju projekat Jadar jeste razvojna šansa, da će u narednim nedeljama izneti brojna dokumenta kada su u pitanju zaštita životne sredine i sama implementacija projekta Jadar. Evo da pogledamo šta smo to danas zabeležili u razgovoru sa ekološkim aktivistima i organizatorima današnjeg protesta. Mi smo bukvalno posle 4 godine na istom mestu. Pre 4 godine u ovo vreme je bila javna rasprava o implementaciji projekta Jadar. I imali smo 2 godine borbe, uspeli smo, tada smatrali smo puno, ukinuta je uredba o projektu, ali ni tada nismo verovali da je završeno sa tim, jer znamo da se predsjednik bavi lažima i malverzacijama samo da bi manipulisao javnost. Znamo da je rekao žrtvovat ćemo manje nego što je predviđeno prvobitnim planom. Pa nismo mi ovce, nismo krave, nismo stoka da on može danas da prodaje kolika je cena jednog ljudskog života. A to što je on obećavao po Kini, Rio Tintu, Nemcima, nas to uopšte ne interesuje. Ovo je i naš problem kao i Jadra i Loznice. Sve to će doći kod nas pre ili kasnije, ja verujem i veoma brzo preko reka i podzemnih voda. I nije 105.000 ljudi, kako predsednik kaže, nego mnogo više. Uzmite Mačvu u obzir, pa će vam sve biti jasno. A Mačva je žitnica ako izuzmemo Vojvodinu. Tako da je to apsolutno naš problem. Hvala mnogo, Đorđe, na ovom izveštaju. Bio je naš Đorđe Mijailović. Vlast u Beogradu još uvek nije formirana i dok se to ne desi, odluke o najvećim projektima u glavnom gradu donosi privremeni organ. Međutim, po svedočenju naših sagovornika, sve se češće dešava bez rasprave, daleko od očiju javnosti, a praktično i bez 2 člana organa iz redova opozicije. Poslednja sednica privremenog organa grada Beograda održana je pre tačno nedelju dana i trajala je, verovali ili ne, manje od 10 minuta. I nije se mnogo razlikovala od prethodnih 10. Za to vreme usvojeno je čak 218 tačaka dnevnog reda, što znači da je po predlogu u proseku potrošeno 3 sekunde. Umesto izveštavanja novinara, doneta je odluka da sve funkcioniše isključivo preko saopštenja. Mene najviše tu zabrinulo i taj odnos prema javnosti u stvari. Nije da mi kao drugi članovi privremenog organa imamo nešto više informacija i treba da imamo više informacija od građana, nego prosto oni ne žele da građanima učine taj rad javno. I da mi ne objavimo te tačke, ne bi prosto bilo ni vesti na sajtu grada. I baci se neka štura vesti i onda to tako prođe. Vesti šture, ali ne i uloga privremenog organa. Već nekoliko meseci privremeni organ ima svu vlast u Beogradu i on de facto menja i gradsku skupštinu i gradsko veće i gradonačelnika. Tako da kroz njega prolaze najvažniji dokumenti, donose se najvažnije odluke i definitivno ne bi trebalo da njegove sednice i rasprava tokom njih traje kratko i da bude netransparentno, to je velika sramota za Beograd. Nisu to jedini problemi na sednicama privremenog organa. Atmosfera koja tamo vlada nije ni malo prijatna, prenose opozicioni članovi. Sve sednice izgledaju tako da uopšte nema nikakve pristojne ili demokratske komunikacije između članova i obično je napravljeno tako da Šapić i većina koju on ima unapred znaju šta će glasati, tačnije glasat će uvek za
i uopšte ne žele da razgovaraju ili debatuju o tim tačkama dnevnog reda. Definitivno nema ništa od kukanja, gospodin Šapić se neće promeniti, tako da opozicija mora da koristi ove sednice privremenog organa da proučava dokumente, obaveštava javnost. Između ostalog, Beograd još uvek nema budžet za ovu godinu i to bi po meni bila jedna važna tema o kojoj bi trebalo da se raspravlja, ako nigde drugde, onda u javnosti. Dok o budžetu ne počne da se raspravlja, članovima privremenog organa materijali za sednice šalju se samo 24 sata ranije, dok im je pristup internetu na sednicama onemogućen. Podsećamo, privremeni organ broji 5 članova, od kojih su 2 opoziciona. Marija Čanković, Televizija Nova. A potpredsednik izvršnog odbora Srbija Centar za Vojvodinu dobio je otkaz u opštini Stara Pazova. Slobodan Ilić kaže da je otkaz stigao bez objašnjenja, tvrdi da je takva odluka doneta zbog njegovog bavljenja opozicionom politikom i kritikovanja aktuelnog režima. Stalno sam imao upozorenja da smanjim svoju opozicionu delatnost, naročito da ne kritikujem toliko Aleksandra Vučića na društvenim mrežama, da ne kritikujem, da smanjim, da ću možda imati posledice po moje radno mesto. Kako tvrdi Ilić, rečeno je i učinjeno. 19. januara bez bilo kakvog obrazloženja dobio je rešenje o otkazu i radnu knjižicu. Naravno sada kada sam izabran za narodnog poslanika i kada su se vjerojatno poplašili šta bih ja sve mogao da iznesem u Skupštini Srbije, a od informacija koje imamo ovde kao zaposlen u javnom sektoru. A ključni po meni razlog je taj što su hteli na ovaj način pred ove lokalne izbore koje nas slede za par meseci u Srbiji i u Staroj Pazovi da pošalju poruku svim zaposlenima u javnom sektoru da slučajno ne pruže podršku opoziciji, da se slučajno ne igraju sa tim i da će proći kao ja, odnosno će dobiti radnu knjižicu. Sve ove tvrdnje Ilić potkrepljuje i činjenicom da je bezrazložno ugašeno javno preduzeće Opštinska stambena agencija kojim je rukovodio, a u kojoj je radilo još 10 ljudi. I ono se bavilo 10 godina izgradnjom stanova, socijalnih stanova, dakle stanova za ljude koji su srednji stalež, koji su mladi bračni parovi sa decom i koji ne mogu da kupe stanove na tržištu po tržišnim cenama. Tržište je sad divlja, u Staroj Pazovi izgradnja ogromna, stanovi su 1300-1400 evra kvadrat. Dakle, oni su rešili da ugase to celo preduzeće, na taj način su mene sklonili, svi ostali su zaposleni u druga javna preduzeća i opštinu i praktično su oslobodili tržište za privatne investitore. Ilić kaže da je iz sličnih razloga otkaz u turskoj kompaniji dobila i njegova supruga uz objašnjenje da je tehnološki višak, da bi odmah nakon njenog otkaza bio raspisan konkurs za istu poziciju. Za pravnike nema dileme da se radi o političkim odlukama, a kada je reč o likvidaciji javnog preduzeća, to je, kažu, presedan, iako je navodno sve po zakonu. Ovo zaista nisam čula. Trebalo bi preispitati otkud uopšte ta likvidacija, koji je razlog likvidacije. A što se tiče samog rešenja o prestanku radnog odnosa, ja verujem da su oni to napravili krajnje korektno, znači legalno, ali nelegitimno. Očigledno se radi o jako dobrom zaposlenom, jer da nije tako, nisam sigurna da mu ne bi našli neki drugi, što rekao, destruktivno maštovit način kako da ga unište. Znači, očigledno ništa nije bilo. Nije bilo povrede radne discipline, nije bilo povrede radne obaveze. Moralo se pribeći nečem što je najskuplje. Pravnici ističu da čak i da je sve formalno pravno ispoštovano, motiv o otkazu i gašenju javnog preduzeća je nelegitiman. A kada je reč o motivima, nadležni u opštini Stara Pazova nisu odgovarali na naše pozive i mailove. Radica Stevanović, Televizija Nova. Moji prvi gosti danas su Radomir Lazović, kandidat liste Srbija protiv nasilja, a putem video veze u emisiju nam se uključuje i Josip Juratović. On je poslanik Nemačkog Bundestaga. Gospodine Juratoviću, hvala mnogo što ste izdvojili vreme i što nam se uključujete u emisiju večeras. Hvala i vama na pozivu. Hvala i vama, gospodine Lazoviću, što ste došli. I sada počet ćemo ovde iz studija. I evo, upravo smo konstatovali to. Praktično na kraju smo januara, a o izborima govorimo kao da tek slede, kao da u ovoj postizbornoj Srbiji nemamo druge teme nego one predizborne koje bi trebale da se tiču, jeli, izbornih uslova, samog biračkog spiska.
Pa dobro, to je tačno i to je tako zato što mi živimo jednu produženu krizu političku koja je negde nastala od pre prethodnog bojkota, a ona je nastala zapravo zbog toga što su naše institucije okupirane, parlament je degradiran i izbori su služe da se promoviše predsednik države, gde čak imamo situaciju da 60% stanovništva misli da je na ovim izborima upravo učestvovao Aleksandar Vučić. To je samo jedan od problema, ima ih jako puno, ali kažem vam, ovo je jedna produžena kriza koja će ostaviti veliki trag na naše društvo i jedini način koji vidim da se iz nje izađe jeste da se prizna izborna krađa i da se izbori ponove pod uslovima koji bi bili fer i pošteni. Ukoliko do toga ne dođe, mi kao društvo, nije to više pitanje stranaka, izbornih lista, to je pitanje celog društva, to je pitanje svih ovih ljudi koji žive u ovoj našoj Srbiji. Mi polako, ali sigurno propadamo, jer i pitanje je plata lekara, i pitanje subvencija poljoprivrednika, i nasilje u društvu vam je zapravo vezano za to da li mi imamo fer i slobodni izbor ili ne. Da, ali ne zamerite kada vi danas meni kažete ovde u emisiji da se prizna izborna krađa. Kako sami gledate na mogućnost da se prizna izborna krađa? Pa evo, videli smo i danas predsjednika. Bio je u obilasku jednog gradilišta i rekao je da mu ne pada na pamet da se organizuje bilo kakva međunarodna istraga. Dakle, ko bi trebalo da prizna tu izbornu krađu? Gledajte, ne bih ja sada više govorio o predsjedniku. On je rekao šta je imao. On je uhvaćen u krađi. Ceo svet to vidi, samo je pitanje šta ćemo s tim. Dakle, ja bih se zahvalio ovom prilikom gospodinu Juratoviću i svim drugim ljudima koji su širom Evrope vrlo jasno govorili o tome da je u Srbiji se desila izborna krađa. Mi zahtevamo međunarodnu, ne toliko istragu, zato što su ovi posmatrači Evropskog parlamenta, Saveta Evrope i svih drugih i ODIR-a i svih drugih međunarodnih i domaćih posmatrača su već videli i obavestili javnost i institucije o tome. Mi, naravno, mislim da je važno da se i sačeka i taj finalni izveštaj ODIR-a, ali očigledno je šta se desilo. Vi to ne može da se sakrije. Na sve ono što se do sada dešavalo, imamo i ovaj izborni inženjering koji je više nije pitanje to SNS-a, nego to su državne službe sprovele krađu izbora. I kad se već tako nešto desi, sad je to samo pitanje kako mi odatle, kako da izađemo iz toga. I zato ću vas podsjetiti na tri načina kako deluje naša opozicija. To je pred našim sudstvom pokrenuli smo sve pravne procese i u petak će biti predati zahtev Ustavnom sudu za poništavanje izbora. Zatim obezbeđujemo međunarodnu podršku za pokretanje ove međunarodne istrage i komisije koja bi pre svega glavna stvar je da nadgleda unapređenje izbornih uslova. I tri su protesti i akcije građana kojima moramo da ne dozvolimo SNS-u da sakrije ovu temu. I ovom prilikom bih hteo da pozovem gledaoce. U petak 26. januara u 18 časova organizovat ćemo novi protest ispred Ustavnog suda u trenutku kada se bude predavao taj zahtev za poništavanje izbora. Sada, gospodine Juratoviću, pričali smo i ranije, zanima me sada, ipak je neko vreme prošlo. Kakav utisak vi imate? Zato što u odnosu na naš prethodni razgovor, malo je više reakcija. Tu je reakcija bila i Nemačkog Bundestaga kome vi pripadate. Videli ste kako je protekao Savet Evrope, videli ste kako je proteklo zasedanje Evropskog parlamenta, videli smo i taj poziv gospođe Ursule von der Leyen da se uključe i da se pokrene istraga o optužbama na račun izbora. Da li vi imate utisak da ove inicijative imaju snagu da nešto promene? Pa vidite, samom činjenicom da se mnoštvo poslanika širom Evrope, demokrate, ozbiljno oglasilo, gde su jasno se izjasnili da se ovdje ne radi o političkim strankama, ovdje se ne radi o politici Srbije ili naspram Srbije, nego se čisto radi o demokratskim izborima koje moraju biti svetinja. Oni imaju pravila svoja, oni moraju biti tako omogućeni od strane institucija prema građanima, da građani mogu bez da su izmanipulirani, i da se mogu sve stranke normalno utrkivati u izbornoj kampanji. Dakle, to nam je svetinja i tu svetinju ne može niko
ignorirati niko u Srbiji, a niko niti u Evropi. Vidite, sam i u pučkim strankama, dakle stranke ili save stranaka kojima pripada SNS, i oni sami mi svi govore da jednostavno to treba istražiti, treba po mogućnosti obnoviti izbore, jer je preveliki teret po pitanju sprovođenja izbora da bi se mogli jednostavno, da bi mogli samo jednostavno tako preko toga proći. Dakle, radi se o demokratama. Ja vas sada slušam kako govorite o izborima, o celom demokratskom procesu kao jednoj svetinji i verujem da ćemo se svi složiti da to je jedino kako bi smelo i moralo da bude. Međutim, danas se po tom pitanju javnosti ponovo obratio predsjednik Srbije koji je rekao, evo pročitaću vam, u Evropskom parlamentu bilo je 50-50 u smislu reakcija za i reakcija protiv ovoga što su stanovišta opozicije, ali vi, to se odnosilo na naše medije, volite da prenesete Violu von Kramon, Šidera, Grošelja i Šenaha, sve najgore mrzitelje Srbije. Je li ima jedan od njih da insistira da moramo da priznamo Kosovo? Je li imao jedan od njih da ne insistira da moramo da uvedemo sankcije? Rusiji nema ni jedan da nije napisao sve najgore o nama posle Banjske. Oni su uvek protiv Srbije i uvek su protiv Srbije sve potpisali. Dakle, protiv Srbije, a ne protiv mene. Zanima me koliko se daleko čuju ovakve reči. Vi ovde konkretno niste pomenuti, ali da li se i na koji način ovakve reči čuju među evropskim zvaničnicima i da li se onda osetite i vi prozvanim što govorite o našim izborima ovako kako govorite? Pa prije svega nije mogao mene prozivati, jer ja sam stvarno dokazani i to je potvrđeno već dugi niz godina, prijatelj cjelokupnog Zapadnog Balkana, tako i Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, pa ako hoćete i Kosova i Sjeverne Makedonije, i uvijek sam gledao da sam fair. I ovdje se uopće ne radi da li mi podržavamo Vučićevu politiku ili ne, nego se radi jednostavno o demokratskim principima. E sada, ako je on rekao da 50-50, to je poraz, to je ogroman poraz koji on sam priznao. Razumijete, kad polovica poslanika se jasno izjasni da su neregularnosti u izbornoj kampanji, tu izbornu kampanju on sam prizna da ju treba obnoviti. Koji poslanik, uzmo samo poslanike SNS-a, dakle njegove stranke, se može dozvoliti da mu se predbacuje da je došao i dobio svoje poslaničko mjesto samo kroz manipulaciju. A on sam prizna da je 50% od toga mišljenja demokrata u cijeloj Evropi da su manipulirani izbori. Dakle, 50-10 je poraz za Aleksandra Vučića i to će sigurno, to vam mogu garantirati, imati odjeka. Momentalno se bave Srbijom i Zapadnim Balkanom izvjestitelji, ljudi koji su direktno povezani, ali ta se diskusija prenosi u odbore, ta se diskusija prenosi u klubove stranaka, odnosno frakcije, te ta diskusija će se prenositi u sve članice Evropske unije koje Srbija teži i Evropskog parlamenta, dakle Srbija i manipulacija, priča oko manipulacije izbora u Srbiji će biti sve veći teret Vučiću, ne Srbiji, Vučiću, jer Srbija je zaslužila nešto bolje. Srbija, u Srbiji ima mnogo poštenih i divnih ljudi i pravih demokrata koji nisu posustali i koji se već mjesecima bore za jednu bolju budućnost Srbije. Dakle, Srbija u ovoj situaciji dobiva veći ugled, jer smo shvatili da nisu svi Srbi jednaki, da imate demokrate u Srbiji, imate nacionaliste kao i na cijelom Zapadnom Balkanu, ali imate i istinske demokrate i u ovom slučaju je već sad su pobjedili demokrate Srbije.
Da. I sad, šta vi ovde kažete, gospodine Lazoviću? Jesu li reakcije spolja u stvari jedina šansa da ovaj deo izbornog procesa koji nije zaključen, a to su izbori u Beogradu, da budu spašeni na neki način? Dakle, ja bih htela samo da kažem da se slažem sa gospodinom Juratovićem. Evo primer, Dobrica Veselinović će se sutra u Evropskom parlamentu obratiti u Odboru za stabilizaciju i pridruživanje pri delegaciji Evropska unija Srbija. Dakle, mi ćemo učiniti sve što možemo da na tom polju obavestimo sve prijatelje Srbije, a istinski prijatelji Srbije su oni koji insistiraju na demokratiji, a ne okreću glavu kada autokratski vladar Aleksandar Vučić pokušava da preraste u jednog zaista diktatorskog vladara, što time što pokradete izbore zapravo i dobijete. Kada govorimo sada... Hteo sam da kažem da je ovo jedan aspekt našeg rada, to je da se postigne ta međunarodna komisija, odnosno međunarodna podrška priznavanju ove krađe izbora. Drugi aspekt je ovo što radimo pred institucijama Srbije. Dakle, molim vas da neko ne shvati pogrešno, međunarodna podrška je jedno, ali mi zaverujemo u naše institucije i želimo da se one vrate vladavini prava, a ne da budu instrument Aleksandra Vučića. I treće je ono što radimo zajedno sa građanima, što u ostalom rade neki ljudi još i bolje, kao što je Proglas ili kao što su mladi i studenti. Dakle, ljudi, mi ne možemo da pređemo preko ovoga. Ovo je zaista velika stvar. Možda mi govorimo o Beogradu i u Beogradu zaista imamo ogromne dokaze, ali u Srbiji i u Vojvodini i svuda je bilo jako puno problema. I ja mislim da bez rešavanja biračkog spiska, bez rešavanja drugih velikih problema, mi ne možemo dalje. Dakle, moramo stvarno ovo da završimo. Ovaj proces mora da dobije svoj epilog i mi, Srbija, mora izaći iz ove političke krize. Da. I hajde da malo popričamo o Beogradu. Da. Dakle, o tome kako danas stoje stvari. Videli smo u prilogu koji je malo preišao, o privremenom organu koji na neki način je nastavio da funkcioniše onako kako je funkcionisala i prethodna vlast. Kako mislite da će se stvari razvijati? Da ne ulazim uopšte u pitanja komplikovanih odnosa unutar koalicije. Mi, ko želi sa vlašću, ko ne želi sa vlašću. Šta je po vama nešto što je izgledan scenarijo za Beograd danas? Ajde da se za početak ne lažemo da ta grupacija Mi ima neku vrstu svoje sobstvene misli u ovome svemu što se dešava. Te ljude stvorio Aleksandar Vučić. Ja mislim on njih koristi za to da eventualno pokaže kako se nije desila krađa, nego u Beogradu tobož ne može da dođe do formiranja vlasti zbog toga što oni neće. To je jedna vrsta prosto pokušaja njegovog da zabaruši tu baš izbornu krađu, ali na nama je da se izborimo da zapravo dođe do ponavljanja izbora uz poboljšavanje ove izbornih uslova. To je glavna bitka sada ovde, ja bih rekao, i ja mislim da smo mi bliži tome da beogradski izbori budu ponovljeni nego da ne budu. Čini mi se da imamo dosta razloga za optimizam. Deluje mi da smo uspeli smo posle dugog vremena, stvarno treba reći pošteno, posle drugog vremena smo uspeli da nametnemo da se u Srbiji mora poštovati demokratske procedure i principi. Uhvatili smo Vučića u krađi. Čak smo uspeli u tome da evo sada imamo jednu drugačiju dinamiku od one koja je bila sada. Vučić je u defanzivi. Ja zaista očekujem da se izbori u Beogradu ponove. Ja bih insistirao i na tome da se ponove i u Srbiji, ali govorim posebno o Beogradu zato što je količina dokaza koje ovde imamo je preplavljujuća. Toliko je velika da zaista i naši ljudi, odnosno ljudi u Evropi i u svetu koji su mogli to da vide, mogli su jasno da vide. I sada, neko će reći šta bi značilo ponavljanje izbora sa istim biračkim spiskom, sa možda istim ljudima koji će doći i glasati na našim lokalnim izborima, tu gde nemaju pravo, tu gde im nije prebivalište. Gde je onda smisla? Hvala vam na tom pitanju. To je zaista važno. Dakle, mi kad govorimo o tome, da bude svima jasno da govorimo o unapređenju izbornih uslova i zato nam je važna podrška ljudi iz Evropske unije sa kojima razgovaramo, jer nam treba njihova neka vrsta uključenja kako bi bili garant tome da će doći do ovakvih promjena. Dakle, ja mislim da po ovim uslovima, odnosno po tom novom inženjeringu koji su oni uveli, da oni upisuju i izbacuju birače kako žele po podobnosti i za koga će glasati,
zaista nema smisla da se ponove izbori. Mi moramo da se izborimo da ti izbori budu zaista pošteni. I samo još jednu stvar da napomenemo, pored tih beogradskih izbora koji su pokradeni, mi ćemo imati situaciju da imamo lokalne izbore u velikom broju sredina gde je prema svim izborima, ako gledate republičke ili gradske, opozicija već pokazala uspeh i pobedila čak i pod ovakvim uslovima, čak i sa svim ovim prevarama. Dakle, veliko je nezadovoljstvo građana SNS vlašću kad oni moraju, pored ucena na birače, kupovine glasova, funkcionerske kampanje, kontrole medija, prijetnji ljudima na sve načine, sad moraju još i birački spisak pa da brišu i da upisuju ljude kako su u podu. Znači, šta vama to govori? Meni to govori da je njihova vlast dosta upitna. Da je upitno koliko ljudi zaista glasa za njih i da se ne lažemo, ima ljudi koji im veruju. E sad, na nama je ne samo da odbranimo izbornu volju ovog sada koja se desila, već da se obratimo i tim ljudima koji su možda nekada poverovali SNS-u da radi nešto dobro za Srbiju i da im kažemo ljudi, ovo sigurno nije dobro. Ovo svakako nije dobro. Ajde, molim vas, i vi se uključite. Ne moramo se slagati ni oko čega. Ali da li je normalno da imamo baš ovoliku krađu? Da baš se ovo sve desi? Ja mislim da nije. I ja upućujem poruku i tim ljudima da znaju da se mi borimo i za njihovo pravo da na izborima glasuju za onoga koga oni misle da treba. Gospodine Juratoviću, jednu rečenicu je rekao ovoga jutra moje koleginice Danice Vučinić, gospodin Server, profesor sa Johns Hopkins univerziteta, i on kaže ovako, Zapad pažljivo ignoriše, zanimljiva mi je ta igra reči, pažljivo ignoriše izbornu prevaru, žmure na Vučićev zaokret ka istoku zbog tablica i zbog nekih drugih sitnica. On kaže dalje, ne kritikuju previše izbore u Srbiji koji nisu bili pošteni, trude se da to ignorišu. Vi se ne slažete sa time, vidim, klimate glavom. Kako vam je mišljenje o tome? Ne, da, ovako, ja vam mogu samo u onim krugovima u kojim se ja krećem na evropskom terenu i prije svega u Berlinu. Dakle, nikakve veze nemaju tablice niti bilo šta sa Kosovom, niti sa politikom Srbije naspram Rusije sa ovim izborima. Dakle, to je druga priča, tu možemo imati različita mišljenja i tako dalje, nego se konkretno radi o izbornom proceduri koja je bila prije svega od početka do kraja tako organizirana da je morao praktično SNS pobijediti, odnosno Vučić, čak nije to niti SNS, nego je pitanje opstanka Vučića, ja sam to od uvijek govorio. Dakle, Vučić da je izgubio ove izbore ili njegova stranka, njega ne bi bilo. Na drugoj strani opet on je predsjednik te države, miješao se u pitanja izborne kampanje gdje niko, niti jedan predsjednik ne poznam da se tako agresivno miješa u izbornu kampanju. Ali jedno vam mogu sigurno reći, u onim krugovima kojima se ja krećem, ne igra ni Kosovo, ni tablice, ni Rusi, niti bilo ko, bilo kakvu ulogu, nego igra, jedinu ulogu koju igra je to da imate prijatelje i protivnike Srbije po pitanju ulaska u Evropsku uniju. I ovu manipulaciju koja se ovdje zbila koriste protivnici Srbije za ulazak u Evropsku uniju. To nam mora biti svima jasno. Međutim, čak i oni najkonzervativniji grupa, odnosno, dobro, tu su sad Orbanovi, neka druga priča, ali ona najkonzervativnija grupa u Evropskoj uniji s kojima sam god razgovarao, svi kažu da je totalno pretjerano i da u svakom slučaju se moraju poduzeti neke mjere. Logično da imate par nas koji smo malo žešći u toj priči, ali u svakom slučaju sa kim sam god razgovarao i ja sam povezan i umrežen sa svim strankama, demokratskim strankama u Bundestagu i u parlamentu. Tako da vam mogu dati garanciju da će vam svaki sagovornik i sugovornik reći koji je dobio izvješće gdje je rekao to je pretjerano i po svakom slučaju se moraju neke mjere poduzeti. Logično da moramo paziti na procedure, da imamo i naša ograničenja kako raditi, ali jednu vam mogu dati sigurnost. Kad god će to demokrati i institucije Srbije zatražiti da dobiju pomoć izvana u obliku ekspertize ili šta ja znam,
Evropska unija će to rado prihvatiti ili će na drugoj strani, a toliko znam isto dobro politiku Evropske unije, da će u sljedećim pregovorima, u sljedećim procesima, predpristupnim procesima, da će demokratizacija Srbije biti praktično usko povezana sa daljnjim razvojem odnosa između Evropske unije i Srbije. Da, kao što je rečeno sada na skupu u Skoplju. I sad da zaključimo, gospodine Lazoviću, najveći broj glasova na ovu temu, ovakvih glasova, dakle, ovo nije u redu, ovo mora da se ispita, izborni uslovi moraju da budu demokratski, birački spisak mora da bude uređen. Najveći broj takvih glasova je došao iz Nemačke. Postoji li po vama objašnjenje za to? Ne bih se ja to složio. Iz Nemačke je došlo veliki broj glasova, jeste, slažem se, ali ne isključivo iz Nemačke. Mi smo imali i reakcije iz Velike Britanije, gde su iz Ministarstva za Evropu govorili vrlo jasno o tome. Ja se naravno svim prijateljima Srbije zahvaljujem na tim jasnim reakcijama. Bilo je ono o čemu se u javnosti polemisalo je izostanak neke jasnije reakcije Sjedinjenih američkih država. Ali što se tiče Evrope, ja mislim da ćemo imati jedno potpuno saglasje sa svih spektara, osim možda ekstremne desnice i Lepenovih, recimo, poslanika koji su branili. Dakle, to su ljudi koji su ostali u ovom trenutku Vučiću, čak ni konzervativna i često ljudi koji se stavljaju na njegovu stranu iz EPP-a, Evropske narodne partije, čak i oni su, Vladimir Bilčik je rekao da je ovo nešto što je preterano, kao što reče gospodin Juratović, da je ova izborna krađa zaista velika i da to treba ispitati. Ali ja nemam, dakle, pitanje je kako. Kako sad dalje odavde ići? Ja mislim da je način upravo ovo što vidim ovih dana, to je odlična reakcija koju imamo širom Evrope. Izvinite mi na mom optimizmu koji dolazi iz toga da mi nismo baš imali puno prilike da čujemo kritiku Vučićeve vlasti od tako velikog broja ni poslanika, niti nekih drugih ljudi. Naravno, ne mislim tu na gospodina Juratovića. On je zaista bio vrlo jasan od uvek, od kad ga poznajem, je bio vrlo jasan o ovim dešavanjima u Srbiji, ali nije baš bilo neke reakcije. Evo, setite se, ja sam ovdje kod vas gostovao nekoliko puta pa smo o tome pričali. Ovo što se sada dešava je potpuno nešto drugačije. Ovo je, mislim da su neke crvene linije pređene, da čak ni ti koji ignorišu situaciju u Srbiji više ne smiju da to rade na način koji je bio ranije. Nemojte misliti da je nešto ovdje gotovo. Daleko od toga. Mi nastavljamo dalje ovu borbu, ali moramo da znamo samo da smo neki uspesi ostvareni na tom polju i da na temelju njih ćemo, ja se zaista nadam, doći do toga da se nešto promeni u Srbiji. Hvala vam mnogo što ste bili ovde. Hvala vam najlepše, gospodine Juratoviću, što ste nam se uključili umeđu nama. Hvala i vama i lijep pozdrav. Hvala. A od kada je tema kuršavskog nasilja krajem prošle nedelje zapljusnula naše društvo, čuli smo mnogo svedočenja porodilja, čuli smo i reakcije mnogih koji su stali uz pobunjene žene. Ipak deluje da nisu preterano glasni oni kako se tvrde godinama zalažu i bore za ono što oni zovu porodične vrednosti. Da li nam je možda promakao njihov stav ili su samo tiši nego inače? Nije zaplakala nakon rođenja. Beba je umrla. Na ovu vest umesto Elene plakala je njena majka Marica uz Maricu. Svako od nas. Barem bi tako trebalo da bude. Na kraju krajeva i sami sociolozi apeluju. Neophodno je oglašavanje svih aktera u društvu u situacijama kada se nečije zdravlje ili život ugroze. Javnost je taj poslednji element koji je postao, odnosno brana, naš haos u ovom društvu iz razloga što institucije ne rade svoj posao. Ono što sam ja očekivao jeste reakciju Lekarske komore. Poenta je da kao društvo otvorimo tu temu. Kada smo kod oglašavanja, za očekivati je da se prvo čuju oni koji javno najvatrenije zagovaraju porodične vrednosti i život. Juče presek stanja na portalu nova.rs izgledao ovako. Iz Srpske akademije nauka i umetnosti stranke Zavetnici nisu imali komentar, dok su iz Dveri ovu temu iskoristili kao priliku za širenje svoje kampanje. Danas je ipak drugačija situacija. Pitanje više od političkog. I zaista sam danima potrešena kao žena, kao majka. Ne želim da iznosim optužbe i zaključke, ali ukoliko se ispostavi da ono za što je optužen doktor koji se našao u fokusu pažnje, mislim da treba apsolutno da kazna bude pravična, a to bi značilo da bude najstroža. Iz Srpske akademije nauka i umetnosti za sada samo kraće saopštenje.
Članovi izvršnog odbora Srpske akademije nauka i umetnosti osuđuju svaki vid nasilja, posebno onaj koji uključuje tragične posljedice i odnosi se na najranjivije grupacije u društvu. Uvereni smo da će nadležne institucije ispitati svaki takav slučaj i reagovati shodno svojim obavezama i ovlašćenjima. Slučaj u Sremskoj Mitrovici niti je prvi, niti jedini, samo se o tome ne priča, podlače iz Srpskog pokreta Dveri. U poslednjih 9 meseci prošle godine smo vodili kampanju Jedna je majka, kojom smo apelovali na poboljšanje uslova u svim porodilištima. Uslovi u srpskim porodilištima su katastrofalni, od nehigijene, akušerskog nasilja koje je sve češće i češće i o kome se sve manje i manje priča. Jučerašnji presek stanja portala Nova.rs, ne može crkva da komentariše svaki problem koji se desi u ovoj zemlji, nezvanično nam je saopšteno iz Srpske pravoslavne crkve. Ni danas ništa bolje. Ja nisam zagovornik toga da se crkva meša u ovakve stvari, ali imajući u vidu šta zagovara, a to je život, trebalo je to da uradi. Ovo nije napad na sve akušere, ali neophodno je sistemsko rešenje, poručuju sagovornici. Da je postojao sluh za dobar postupak, oni bi u zadnjih 9 meseci usvojili vodič za mame Srpskog pokreta Dveri, usvojili deklaraciju koju smo predali Narodnoj skupštini. Neophodno je da u porodilištima budu angažovani psiholozi. Treba razmotriti da suprug bude uz svoju ženu u tim trenucima, da se zaposli veći broj akušera, osoblja, kako ne bi došlo do njihovog premora. Institucije ne smeju da ostanu neme. Znači, mi moramo da postavimo društvo razgovora. Prosto da vidimo gde su problemi. Očito da postoji neki problem. Mi zavisimo jedni od drugih. I ako ne razgovaramo, ako smo se podelili u neke klanove, ako gledamo da se ne zamerimo, mi ćemo ovo društvo pocepati. A cepanja je do sada, čini se, i previše. Irena Štikovac, Televizija Nova. Idemo mi kratko na reklame, a onda ćete videti. Zašto hleb sa 7 kora nije više samo onaj rudarski? Šta se danas najviše krade po prodavnicama? Šta je misteriozna bolest X? To će nam objasniti epidemiolog Zoran Radovanović. Među nama smo ponovo. Nekada je za rudare važilo da je njihov hleb sa 7 kora. Danas se to može reći za svaki radnički posao. Dok ginu na gradilištima, u rudnicima, u fabrikama, u medijima su vest za rubriku Hronika. O uslovima u kojima rade, minimalcima koje primaju, ucenama i pretnjama nadređenih najčešće ćute. Na papiru postoje i zakoni i institucije koje bi trebalo da ih štite. U praksi su radnici u Srbiji prepušteni sami sebi. Samo u prvih 20 dana nove kalendarske godine jedna pogibija, četvoro teško povređenih radnika u Trajalu, u Magni dva uzastopna trovanja, 160 povređenih, smrtno stradao radnik trafostanice iz Leskovca. Ko danas u Srbiji štiti prava radnika? Niko u Srbiji ne štiti prava radnika. Formalno, pravno štite prava radnika sindikati koji su u saradnji sa vlastodavcima. Niko od onih koji su zaduženi da štite radnike ne štiti radnike, ni na koji način. Osim rečima, osim u medijima, i tu počinje i tu završava sva diskusija o zaštiti radnika, o uslovima njihovog rada, o njihovim platama, o stabilnosti njihovog radnog mesta i tako dalje. Isto pitanje postavili smo i građanima. Mislim da su radnici nedovoljno zaštićeni, a o tome se nedovoljno govori i u javnosti, u medijima. Kratko i jasno, ne. Ako ste poslodavac povlašćeni, niko vas ne kontroliše. Kontrolišu se samo mali privatnici, domaći. Što ste veći, što ste pod većom zaštitom države, niko vam ništa ne može. Ginu radnici. Evo, ja trenutno radim, imam 65 godina trenutno, ali nisam zadovoljan što se tiče toga. Apsolutno ne, naravno. Naravno, u zemlji jednog čoveka, predsednika opšte prakse, šta očekivati? Ne bih želeo da sam danas u njihovoj koži.
Niko ne bi da je u njihovoj koži jer se ugovori o radu lako raskidaju. Plate su nedovoljne za potrošačku korpu, nepravilnosti koje inspekcije otkrivaju retko imaju sudski epilog. Za nesreću u rudniku Soko, u kojoj je poginulo 8, a povređeno 18 rudara, nema krivične odgovornosti. Kriva je viša sila, odlučilo je tužilaštvo u Aleksincu. I dok su preživjeli rudari, svedočili o nesreći, otrovani radnici Magne nisu hteli u javnost. Zašto danas radnici ćute? Znate zašto mnogi su uplašeni? Znate šta, mnogi imaju zaključene ugovore o radu na određeno vreme. Došli smo u situaciju iz razgovora, pošto zastupam brojne radnike, došli smo iz razgovora da više nije bitno koju stručnu spremu imate, nije bitno koliko ste kvalifikovani, bitno je koliko ste poslušni. I nikoga ne treba da čudi zašto oni ćute, zašto se javno ne angažuju, zašto se ne bore. Oni dobro znaju da svaki njihov angažman, makar i najmanji, znači glad za njihovu porodicu. Niko ko je iole pri zdravoj pameti to sebi neće da dozvoli. U godini kada se desila rudarska nesreća u Aleksincu, u Srbiji je život na radu izgubilo 45 radnika. Oko 3.500 je teško, a 17.500 lakše povređeno. Olivera Sašek Radulović, Niš, Televizija Nova. Čokolade, kafa, alkoholna pića, konzervirana jela su na vrstu spiska robe koje se najviše krade po srpskim prodavnicama. Takozvane zujalice koje alarmom upozoravaju da se iz radnje iznosi roba koja nije plaćena, odavno se umesto na luksuzne proizvode stavlja na hranu. Inflacija, slaba kupovna moć i opšta nemaština uslovila je sve više krađe u prodavnicama hrane, a krade se... Šta se stigne? Kada govorimo o proizvodima koji su najčešće predmet otuđivanja, to su uglavnom artikli koji pripadaju kategoriji nege i kozmetike, kao i neka skuplja pića. Ukoliko govorimo o stepenu učestalosti otuđivanja, onda možemo da zaključimo da je to prosto pojava koja je postojala, postoji i uvek će postojati. Tako da u tom smislu ne možemo govoriti o nekom zabeleženom rastu ili padu u stepenu samog otuđivanja. Krade se najčešće zimi jer se nose debela jakni kaputi što olakšava sakrivanje robe. Veličina objekta i sam asortiman objekta najviše igraju ulogu kada se odlučuje o tome koji sve vidovi obezbeđenja će se primenjivati. Da li će to biti samo video nadzor, zujalice ili nešto treće. U slučaju otkrivanja krađe, prodavci treba da zahtevaju od počinioca da vrati robu, a ukoliko to ne želi da učini, treba zvati policiju. Pravnici objašnjavaju razliku između sitne i krupne krađe. Ukoliko je u pitanju sitna krađa, znači da vrednost robe ne prelazi vrednost od 5.000 dinara, tužilaštvo će ih uputiti da oni pokrenu privatnu tužbu, a ukoliko je vrednost robe iznad 5.000 dinara, tužilaštvo će po službenoj dužnosti da pokrene postupak. Pored zujalice i kamera, postoji i drugo rešenje za trgovce kako da sačuvaju svoju robu. Mogu da zaključe ugovor o osiguranju. Obično polise osiguranja pokrivaju razbojničku krađu u slučaju ubijanja, a sad u zavisnosti od konkretne polise možda neka pokriva i običnu krađu. U svakom slučaju oni će imati pravo na imovinski i pravni zahtev da zahtevaju štetu koju im je dala. Anđela Janković, Televizija Nova.